Tako je, a do tada ti pažljivo da pratiš ono o čemu mi govorimo u nastavku, moja gošća i ja. Danas sa mnom u studiju, doktorka Maja Jevđević, lekar estetske medicine, naša draga i lepa gošća koju zovemo uvek kada imamo neke lepe stvari i novine da najavimo. Majo, dobar dan. Dobar dan, Nemanja. Si dobro? Pozdrav gledocima, jesam, hvala. Boli kada ovako sijamo, s obzirom da je napravi tako sivo, sumorno vreme, što kaže, nije ni svanulo, kiša pada, a mi govorimo o lepim stvarima u celoj emisiji. Evo, jutro smo govorili o rasvet ti novogodišnje koje se postavlja, a kada je nova godina, nekako želimo i mi da zablistamo i sve oko nas, i tada na scenu stupaju ljudi poput tebe, lekari. Danas sam negde eutizovao ono o čemu ćemo da pričamo, to su zlatni fileri. Nešto novo. Jest. Nešto novo i mnogo lepo. Šta je to, Majo? Zlatni fileri su jedan onako popularan naziv, odnosno jedan novi naziv za hijaluronske filere. Nazvali su ih zlatni zato što su pakovani tako u nekim zlatnim kutijama. A zlatni su nama... Pa da imaju efekt zlata neki, molim te. Da, imaju. Zato što su drugačiji od drugih i zato su nekako izdvojeni od drugih. Potpuno je jedna nova generacija filera. U pitanju su hijaluronski fileri koje ja lično u praksi koristim već punih 12 godina, koriste 196. jedne prirodne supstance. Međutim, ovde se radi o hijaluronskim filerima koji u špricu, pored hijalurona, imaju ubačene i aminokiseline. Aminokiseline su nešto što jako regenerativno deluje na kožu, pa samim time mi osim neke korekcije radimo i regeneraciju same kože, što je jako važno i zašto se mi borimo faktički, da održavamo to lice u što mlađem onako stanju i vitalnosti. Da li postoji nešto gde je naročito efikasan taj zlatni filer? Dakle, šta njime možemo da korigujemo? Mi, kao i svakim hijaluronskim filerom, možemo da korigujemo sve nedostatke na licu, poput bora, recimo korekciju bora radimo, uvećanje jagodica, usana, konturisanje lica, rad na onom jawline-u, isticanje, znači, vilice, te donje konture lica, ne znam, korekcije svih bora, smeja lica i tako dalje. Međutim, ovde je jako važno gde se sam hijaluronski filer injektuje. Eto je bitno. Ovo je jako važno zato što radimo na nivou dermisa. To je onaj srednji sloj kože gde se nama prirodno nalazi i hijaluron, i kolagen, i fibroblaste. To su ćelije koje produkuju kolagen u našem tkivu prirodno. Tako da je bitno da se zna gde se ubacuje hijaluronski filer. Znači idemo u dermis gde vraćamo hijaluron, a to je supstanca koju gubimo sa godinama. Znači vršimo nadoknadu. I ubacivanjem aminokiselina mi potencijalno stvaramo novi kolagen. Šta to znači? Znači da je divan za žene koje su mlađe, za žene koje žele da održavaju svoju mladost i svoju negovanu kožu. Nećemo ga koristiti ako želimo efekt voluminizacije lica, jer ona nije filer namenjen za velike volumene. A to više nije ni u modi? To nije u modi. Meni to nikad i nije bilo u modi. Ma kakvi, molite, kao puljena patka izgleda čovjek ovako. Jeste. To je van svake mode. I uvek je bilo. I uvek je rad na kvalitetu kože nešto što je primarno, nešto što je in i nešto što je u trendu. Mi treba da budemo negovani, a ne da ličimo jedni na drugi i da pravimo one over face neka lica. Da, to nije. Sama si rekla da se radi stimulacija kolagena. I svi koji se razumiju malo u medicinu znaju koliko je kolagen bitan i važan za funkcionisanje našeg organizma. Imali smo baš skoro ovde jednu gošću koja je pričala o tome koliko nije dobro da se pije kolagen, jer on negde samo da tu slabo deluje. Zato ovo čemu sada ti, odnosno vi, pošto znamo dugo pa imamo da ti govoriš, je bitno i važno, zato što mi na ciljeno mesto ubrizgavamo supstancu koja stimuliše kolagen. Tako je, tako je. I ono što ste rekli, što je velika zabluda i što je negde strah, ja uvek to volim da kažem kod svih normalnih žena. Zašto? Žene se kad čuju estetska intervencija, kada čuju hijaluronski filer, još uvek ima žena koja se boje i koje su obazrive jer se boje nečeg što viđu na ulicama što je previše odrađeno. Ne radi se tako. Znači, mi smo tu da radimo na kvalitetu kože i da nekako zadržimo tu lepotu, znači tu kožu koja je mlada. I zato je jako bitno, ranije su naše pacijentke, ja kad sam recimo krenula da radim, eto pre, kažem 12 i 13 godina, meni je starija populacija su mi bile pacijentke u ordinaciji. Šta to znači starija? Pacijentke je 50-ak godina, 45-50. Sada ne, sada to rade žene već od 30. godine. Kada? Kada počinjemo da gubimo, znači sve te aktivne supstance u licu i kada je
nama bitno da zadržimo taj tonus kože, tu vitalnost kože, tu jedrinu. I zato ovi fileri su tako i definisani kao bioarmiranje lica. Jer mi faktički zadržavamo tu armaturu, tu čvrstinu. To hoću te pitam. To je to. Zašto se zove bioarmiranje? Šta je to? Kad sam se spremao za razgovor, našao sam kod tebe tezu, upravo to bioarmiranje. Jer kakav ovo sad beton, kakvi ovde armirački radovi. Tako. Šta se tu dešava? Tako je. Pa, dešava se to da mi faktički želimo da ta naša koža ostane takva kakva jeste. I to je suština. Znači, ti si sad mlad jedan čovek koji želi da sad mu lice bude uvek tako, da nemaš bore, da nemaš opušteno, da se ne stvari, a da bude prirodno. To je prvo. O tome više ne diskutujemo. Sada svi želimo da prirodnim supstancama fantastičnih sastojaka na licu postignemo održavanje lepote, ali bez narušavanja prirodnosti. To je to. Znači da nam pacijenti uvek deluju sveže, odmorno, jedro i lepo, a da se na njima ne vidi da su bilo šta radili. Nije ideja da žena prođe ulicom i da mi sa strane vidimo ova žena je radila nešto na licu. Ne. Ideja je samo da kažemo, evo, kako lepa i negovana žena. To je moj posao. Da. I mislim da tako treba svi da znaju da je estetika na tom nivou sada, da imamo fantastične supstance. Srbija je jedno tržište mnogo dobro u smislu da imamo dobre supstance za rad, koje su naravno registrovane, odobrene od strane agencije za lekove, to da smo mi bezbedni. Da te pitam, upravo, i zlatni fileri o kojima govorimo i sada ovo drugo, sve je to registrovano i ništa Absolutno. Nije na crno što se kaže. Zlatni fileri nam stižu iz jedne poznate kompanije Revita Care iz Francuske, kompanije koja je već godinama poznata i broj jedan u svetu što se tiče mezoterapijskih koktela. Onog trenutka kada je nešto registrovano, ja kao lekar imam pravo da ga injektujem pacijentu u kožu i to je to. I ovo radimo, znači to bioarmiranje i lica i vrata, dekoltea, šaka. Znači jedno onako po meni fantastično nego. Jedna mnogo dobra priča za ljude koji upravo žele jednu ozbiljnu negu bez neke jake voluminizacije. A ne samo korekciju mimičnih bora i ti površinski stvari. Tako gde, je. Doktorka, bodemo tačno kada, odnosno vi, gde bodete tačno? Koje su to tačke na licu koje su fokalne za ubod? E ovako, to je ono što, na čemu uvijek insistiramo. Usavršavanja, yes, edukacije i tako dalje. Dakle, koje su to tačke gde se... Svako lice je priča za sebe. Dobro. I anatomija naših lica nije ista. Čak se smatra da je ona anatomski pravila i ono što si i ti nekad učio ja u atlasima i da to nije uvek 100% tako. Ta anatomija se menja. Mi pratimo starenje od nivoa kostiju do nivoa kože. Šta znači? Kost, mišić, duboke masti, potkožne masti i na kraju koža. Kada pacijent dođe na pregled, a zato je pregled obavezan, ja kao lekar sam tu da dijagnostikujem zašto je došlo do promjena. Da li u pitanju starenje ili u pitanju neka druga promjena koja je narušila taj integritet na licu. I kada se uspostavi dobra dijagnostika, onda se biraju supstance za rad, odnosno koje ćemo materijale koristiti i šta nam je ideja postići i onda se određuje gde faktički injektujemo tu supstancu. To su te tačke. Nisu kod svakog iste. Zanimljiva je priča, evo sada sa posljednjeg kongresa koji je bio u Beogradu, sesijem i kongresa koji smo imali u Dubrovniku, gde je tema bila o botoksu. Nekada smo mi botoks, na primjer, svi injektovali isto. Znalo se školski, to su tačke u frontalnoj regiji, čelnoj regiji, to injektujemo i svima isto. Međutim, sada ne. Sada se to posmatra sa jednog mnogo dubljeg aspekta. Kakva je ta mimika? Koliko je kome mišić jak? Kako podiže obrve? Šta je to što mi želimo da postignemo jedno praćenje faktički pacijenta i mišića? A i personalizacija, odnosno personalizovani pristup to je najvažnije. To je najvažnije. Da. Nikako se ne rade pacijenti isto i to da. Je to. Ono što želim još da te pitam, evo, to je i stimulacija rasta kose filerima, ali ne ovim zlatnim, nego nekim drugim. Je to moguće? Moguće. Ja sam oduševljena, to je nešto novo i sada veoma aktuelno. Moram reći posebno kod muških pacijenata. Pa logično, nikada mi gubimo kosu. Nikada više muškaraca nisam imala u ordinaciji. Šalim se, radi se naravno i kod žena. Pa i korona je dosta učinila da i ženi i muškarci gube kosu. Mnogo, mnogo. To je jedna, da kažem, regija koja je baš reagovala post-covidno. U čemu je ideja? Kao što si rekao, ono što mi pijemo i što unosimo oralno, koliko se to resorbuje zapravo i koliko stigne do folikula dlake, uvek je
znak pitanja. Ovdje pratimo folikul i svuda je gdje je folikul vitalan, znači da nije kosa u potpunosti opala, pa da je indikacija za transplantaciju. E onda se ubrizgavaju, sada ono što se najviše koristi jesu fileri za kosu, koji su faktički jedna kombinacija polipeptida i mi njih faktički bacujemo u folikul. Znači vršimo stimulaciju i ishranu samog folikula. Time folikul postaje potentni. Ta dlaka bude jača, gušća bude kosa, znači iz jednog folikula bude više. I, i to je ono što se vidi veoma brzo. Naprimjer, naspram nekih ranih procedura koje i dan danas koristimo u terapije, to su PRP i mezoterapije. Jasno. Ovo daje mnogo brži rezultat i terapija traje nekih 2 mjeseca. Tako da je to nešto što obično se promjena vidi već nakon drugog tretmana, to je za 2 nedelje. Dobro, ništa. Mi ćemo se vidjeti vjerojatno još malo pred novu godinu ili možda posle, što da ne, da vidimo kako ćemo da saniramo posljedice novogodišnje noći. Ajde. Pa ne samo govorimo unaprijed, da se ulepšamo. Čekajte, novogodišnje noći pijemo, veselimo se, jedemo, slave. To se sve odražava na naše lice, na našu kožu. E, to je taj individualni pristup. Individualni pristup. Načinu života. Tako je, dogovorili smo se sve. Mnogo ti hvala na ovom divnom gostovanju i svakako znaš da su ti naša vrata uvek otvorena šta god da imaš lepo da saopštiš. Hvala lepo. A uskoro za par minuta u našem studiju moja koleginica Jovana Jeremić najavljuje novo Vikend jutro, najgledaniju emisiju Naše kuće. Do tada, evo, jedne priče, varijanta koronavirusa nazvana Omikron dovela je do zabrinjavajućeg porasta